Qual machine Ovakva je kvalifikacija Basanja. Ba diferenca me sa druge cesijave предния физика. Fizički spremana ekipa Korča i iskusan igrač. Pa normalno, Mamir skvađa. Normalno, skoda Mamir. Nismo igrali koliko smo mogli, pružili smo to. Luisa čaka na muito bem. Mada, eto, problem je malo što je ova štesa bila sad. A štesa ta nam Možda će malo igrači biti umori per kampionat. Ali opet dobro je zbog morala nekoj ekipe. U regularnom toku utakmice nismo izgubili. Možda će nam to nešto značiti za ovo buduće, ali stvarno skvadra se istrošila dosta se potrošila, dosta su umorila. Ono što surprizuje Basanja, prvi Dobro je, za 20 minuta je Basanja... Sa skušno ga poiste. Ne čeka nikog i Basanja da daje 2 gola za preduzeće da ide. Pa dobro, šta ja znam. Igrali smo tako da probamo da smo uvijek blizu tu, da se ne napravi neka razlika. La differenza banco veden. Uglavnom, eto. Ekipi duke se concordano in riti, magari si ne vestiti. Protiv vestirja sad je ekipa je kreše dan za dan. Šta misliš ti, znači, tvoje oči? Pa ima toga napretka, ali opet kažem, ipak kažem 120 minuta se igralo sad, kako ćemo u medalju, to neće mnogo teško. Treba ekipu oporaviti. Летард janë dugo pregadita. Zna se. Igra subotu, ne igra nedelju. Štunem? Jeste, da. Piše na... Ne je teško direkt da se tek iluzija. Pa me dima kod iluziji da čekam na naša terena. On je objektiva za naša ekipa. Znam, onda je naš teren je težak, dosta za igru. Imat ćemo problema dosta, ali moramo se grupisati.